Emitovali smo decembra prošle godine jedan prilog sa Vericom Vuković koja ima oštećeno dete. Po našem zakonu ne može da dobije dodatni novac, zato zakon što ne predviđa novac za nekoga ko nije fizički oštećen. Njenu priču smo emitovali i želim da vam taj deo ponovim. Te doktorke koje je veštak. Dolazak tamo, prozvala nas je, ta doktorka je imala sve dokumente koje sam ja imala u tom momentu. Sve u vezi nje je pitala mene. Meni je bilo logično da ne pita mene, nego da pita nju, da li je ona sposobna. I nakon 10 dana ja dobivam odgovor da moje dete ostvaruje pravo na tuđu negu i pomoć, ali da nema pravo na uvećani. Trebam od nečeg da živim. Ta uvećana suma para bi mi puno značila. Ja ne tražim ništa od države, znači ništa. Samo tražim što i druga deca imaju. Može neko sutra reći pa ona ovako, onako. Ali koliko sam ja bila uporna, samo Bog zna. Ali sve se bojim da i ja počnem da tonem. Ono što ne daju propisi, daju dobri ljudi. I imamo donatora i upoznajem vas sa gospođom Brankom Kuprešani. Otišli smo kod nje kod kuće da vidimo ko je donator, ko je želeo da pomogne. Ovo je moja mala Lara. Poslala mi je, napisala je ovo gosto de você. Gosto muito de você. To je ona napisala na portugalskom da voli jako baku. To je bio razlog da sam se ja odlučila da učim portugalski jezik. Kad sam shvatila da moji unučići žive tamo, da odrastaju tamo, da mama i tata puno rade pa su oni izloženi stalno portugalskom jeziku i kad sam vidjela da moja Lara sanja na portugalskom, onda sam se ja odlučila da neću dozvoliti da ne razumijem moje unuke, pa sam onda počela da učim portugalski. Zet je Crnogorac, Knežević, i on je bio novosadski student i odmah posle završenog fakulteta je preko svog profesora otišao u Brazil da radi u toj istoj firmi u kojoj je sada. Posle je on tamo magistrirao, a moja ćerka, ona je diplomirala sa 21 godinom ovde u Novom Sadu na Prirodno-matematičkom fakultetu. Pošto je bila jako dobar student, dobila je stipendiju univerziteta u Čikagu. I tako je tamo magistrirala i u jednom tu dolasku kući se upoznala sa svojim mužem i otišla u Brazil. Ćerka u Beogradu je arhitekta, ona ima 2 dece. U međuvremenu ponekad odem i do mog sina u Beču. Manje više se sada moj život svodi na tako povezivanje njih međusobno i sa mnom i sa održavanju porodice na okupu, bez obzira što smo svi daleko i svi smo dislocirani. To su na jednom jezeru, na jednom lepom izletištu u Brazilu. Nekih 30 kilometara od njihovog grada. Tata ih ljulja. Oni žive u jednom gradu koji je oko 150 kilometara od San Paula. Grad se zove Rio Claro. Pa za njihove pojmove to je blizu. Prvo mi smo prošli kroz sve i svašta. Bukvalno smo bili bez sredstava za život u jednom periodu kad smo došli iz Hrvatske, ali ja sam srećom imala posao i bile su to one teške godine, 93. 4. I pomalo sam i šivala i tako smo se snalazili i djeca su se školovala. Možda je to motiv što su i moji ćerka i zet se odlučili da pomognu onoliko koliko oni to mogu. Prošle godine su isto dali pare meni kad su ovdje bili i ja sam to plasirala u školu Milan Petrović ovdje u Novom Sadu. To je škola za hendikepiranu decu. Ove godine sam razmišljala, zet kad je bio sad zadnji put je ostavio $700 i rekao je sad opet daj nekom to kome treba. Posle priloga kojeg ste vi emitovali o njoj i o njenoj bolesnoj ćerki,
teško se odlučiti jer potreba ima svuda i svuda ih možete pronaći, ali to je zaista jedan težak slučaj i meni je drago da evo, mogu da posredujem u toj pomoći. Moji gošće u studiju su Verica Vuković, koja ima ćerku Jovanu koju ste vidjeli, i Branka Kuprešanin, koja je iz Sremske Kamenice, je li tako? Na putu za Brazil. Na putu za Brazil. Evo, vi ste se upoznali sada, je li tako? Jesam. Imali smo priliku sada da se upoznamo, pa čak i da konstatujem da smo skoro zemljakinje. Ja sam Ličanka, a ona je iz Dalmacije. Je li tako? Tako je. Jeste i vi jedan puta? Pa da, ja sam isto došla 92. Ali eto, imali smo različit put životni i ipak ljudi se nađu i treba da pomognu jedni drugima. Je li tako? Tako je. Slušam vas. Znam da vam je teško. I mnogo. Hvala vam puno. Ono što propisi ne mogu. Znate kako da bi se jedan zakon promenio? Jer Jovana zapravo ništa ne može. Je li tako? Vi nju ne možete na ulicu da pustite samu. Ona nigdje ne ide i oni to vrlo dobro znaju. Ja se nadam. Ali zakon predviđa, vi znate, samo fizičko oštećenje. Ovo je samo jedan pokušaj da se zakon promeni. Ja znam da je zakon primjenjiv jedino na meni u mom slučaju. Vi to tako doživljavate? I to je istina. Tako doživljavate? Ovaj program će se truditi da to ispravi ako i kako može, ali ja sam želela da vas upoznam. Ja sam želela da vas upoznam jer je to vaš donator. To je osoba koja želi da vam pomogne. Izvolite, gospođo. Pa ja bih samo htjela da vam se zahvalim što ste me pozvali u vašu emisiju. Ja inače ne zaslužujem neki publicitet jer samo činim nešto što u stvari šalju moj ćerka i zet. Oni svake godine daju humanitarnu pomoć. Ove godine sam ja, gledajući vaše emisije i poželjela da mi vi pomognete u plasiranju ove pomoći i drago mi je što će ona nekome da znači. Nadam se da će biti mogućnosti da se pomaže i u buduće. I evo, vrlo rado predajem ovo gospođi Verici. Želim joj da njeno dete iz dana u dan bude bolje i nadam se da će tako biti. A ako ovo doprinese bar malo tome, mi ćemo svi biti zadovoljni i sretni. Izvolite, Verice. Hvala puno. To je ono što ste vi odvojili? Da, to su odvojili moja ćerka i zet ove godine. Nadajmo se da će biti u mogućnosti da izdvoje i u buduće. Znate šta, to je jedna toliko velikodušna donacija. To je $700 i pomoći će vam to. Jel da hoće? Naravno. Od srca vam hvala. Hvala vam puno što ste došli. Hvala vama, Verice, što se borite za svoje dete. Znate šta, Verica, ja sam vas morala da pozovem u studio jer sam želela da to lično primite. I ja verujem da ćemo i dalje sarađivati. Vaši prijatelji iz Brazila su rekli da će u buduće uvek pomoći kad mogu. Je li tako? Tako je. Mnogo vam hvala što ste došli. Hvala vama što ste pozvali.